Dobroveče. Večeras imam stvarno veliku čast i zadovoljstvo, budući da mi je u goste došao čovek koji, mogu da kažem, zna tajnu univerzuma. Vi ste mag, vi ste čarobnjak, vi ste filozof, vi ste reditelj, vi ste najveći poznavalac Nikole Tesle i vi ste, možda mogu da kažem, svemirska visost. Jel mogu tako da... Istraživač vremena. Istraživač vremena. I vi, a ovde se nalazimo u prividnom miru na planeti Zemlji, koja je u kosmosu. Koja je u kosmosu. I koja profesor, ide... doktor Velimir Abramović. Velja. Planeta Zemlja, evo dok mi ovako mirno pričamo, okreće se 30 km u minuti tom brzinom. Mm-hmm. Znači mi se vrtimo kao na ringišpilu, to je prvo kretanje, mm-hmm. a evo vidite, to se ne vidi. Drugo kretanje je kretanje Zemlje oko Sunca, ono je oko 100.000 km na sat. Prilično je. Pa onda kretanje čitavog sunčevog sistema oko centra galaksija, pa kretanje galaktičkih jata oko centara kosmičkih, koji su u beskonačnosti koncentrični. I to su sve obrtna magnetska polja. Znači, mi se u stvari od atoma pa sve do galaktičkih jata vrtimo u jednom beskrajnom sistemu elektromagnetskog fluida, koji mi zovemo energija, a energija to je prostor kroz vreme, to je talasna dužina kroz vreme. Mi u stvari ne znamo šta je energija. I moje, ceo moj život i sve što sam ja u stvari želeo ikada, to je da shvatim šta je to vreme. Jer sam razumeo da je svet od vremena, a ne da je nastao u vremenu, nego da se sastoji od vremena. Zašto se svet sastoji od vremena? Pa zato što je vreme beskonačno. Dakle, sve ono što je konačno, to su prostor i masa i sve ovo drugo, mora na neki način da bude deo vremena. A dobro, kako mi vi sad kažete to vreme je beskonačno i to, jeli, slušamo od malih nogu da je vreme beskonačno, ali ja recimo imam želju da se uhvatim za glavu kad kažete da je vreme beskonačno i kad pomislim na to, jednostavno meni konačni. Ništa nije jasno. Pa, kako vi to objašnjate? Evo, vrlo jednostavno. Mislim, to je u potpunoj saglasnosti s našim iskustvom. Recimo, stalno je sadašnji trenutak. Od kad se čovek rodi, pa dok ne umre, stalno je sada. I u stvari, to vreme, ako hoćemo geometrijski da ga predstavimo, da ga naslikamo, to je jedna tačka. Tačka je ono što nema delove, znači tačka nije prostor, jer svaki prostor ima neku dimenziju, ima neki deo, neku rasprostrtost, neku dužinu, ekstenziju. Međutim, vreme nema. I stalno je sadašnji trenutak koji još ustaje i nemerljiv. I proticanje vremena je čisti privid. Evo, recimo, vi krenete u 5 sati iz Beograda u Novi Sad. Mm-hmm. I stignete u 6 sati u Novi Sad. Koliko je sati u Beogradu? Pa isto tako 6. 6 manje 6 je 0. Dakle, znači, bez obzira, plotiranje stalno. A dalje između Novog Sada i Beograda, između tačke A i B, potpuno je svedno. Znači, u kretanju mi ne trošimo vreme. Niti se vreme samo kreće. Kreće se skazaljka na satu, mi se menjamo, kreće se prostor, kreće se masa, a tu osobinu kretanja koju mi vidimo očima kao oko sebe, kao promenu, tu osobinu mi prenosimo na vreme. Međutim, vreme je jedan prirodni zakon sveukupne promene u univerzumu. Ja sam mnogo godina potrošio da shvatim šta je vreme i da napravim matematiku vremena, ne samo filozofiju, nego i matematiku i najzad fiziku vremena. I mogu reći da sam ja subjektivno doživeo vreme kao shvaćeno. To jest, ja mislim da sam ja to razumeo. Mm-hmm. E, sada pravim fiziku i predam sistem, stvarno formalni sistem, osnovi nauke o svesti i vremenu, koji bi trebalo da to sve pokaže u fizici, a mogu vam reći, tu mi je mnogo Tesla pomogao, jer on je u stvari u svojoj tehnologiji rešio sve probleme savremene fizike, ali ljudi prosto to ne uviđaju. E, se sećate kada je krenuo to vaše interesovanje po pitanju vremena? Jeste bili skroz mali? Skroz sam bio mali, čak ja sam negde pročitala da ste
To je nevezano za vreme, ali mi je bilo vrlo interesantno dok je doseže to vaše sećanje, da ste kao trogodišnji dečak doživjeli stapanje sa vratima, sa namještajem, sa celim prostorom, da ste bili jedni. Kroz tačku. Da, gledao sam tačku i onda u jednom trenutku, znate šta se desi, ceo prizor se zamrači ako dovoljno dugo i koncentrisano gledate i onda samo ta tačka ostane bela i vi postajete ta tačka. I u tom trenutku ja sam shvatio da sam u centru sveta, prošlo sam to, kako bih rekao, doživao. I toga se jasno sećate. Potpuno jasno se toga sećam i znam da sam imao 3 godine, znam ta vrata, znam sve potpuno jasno. To je u budnom stanju, to nije... Vrlo. Ali nisam ja tada, naravno, bio svestan ni vremena, ni toga da se time treba baviti, odnosno, treba saobražavati sad svoj um u stvari, kosmičkim idejama i na taj način postići tu takozvanu dvostruku korespondenciju. Tog trenutka vi imate utisak shvatanja kad napravite stojeće polje u stvari u hijerarhiji neuralnih mreža. Kad se polje zaustavi, onda vi doživite to kao razumevanje slike. Jer ceo svet je slika. Evo, vi ste za mene slika, ja sam za vas slika. Dakle, ako bismo mi promenili uslove našeg prijema te slike, tog trenutka mi bismo u stvari mogli da putujemo kroz vreme. Vreme nije ništa drugo, ne jedan kompleks elektromagnetskih polja u stvari, specijalnih u koji stavite objekt i onda se u odnosu na frekvencu objekta se preračuna frekvenca celokupne okoline, to ide automatski. Znate kako vi to vrlo ovako zvuči veoma jednostavno. Jeste, kad vi to pričate, ali nije to baš tako jednostavno za čoveka da shvati. Pa dve, tri stvari. Vama možda, ali... Da. Pa što sam više razmišljao, sve sam jednostavnije mislio. I kad čovjek nešto misli komplikovano... Suština u jednostavnosti, zar ne? Apsolutno, jer nešto komplikovano, kad krenem da mislim, ja znam da sam pogrešio. I onda ostavim to, ništa, odem da spavam, gledam film i onda se vratim ponovo na problem i tražim jednostavno rešenje. Jer priroda ne komplikuje ništa i radi savršeno tačno. Dakle, sve je apsolutno tačno u prirodi, nema ni statistike, nego je statistika jedan. Znači, to je naše neznanje, ne postoji slučajnost. Sve je apsolutno tačno. Slučaj je, u stvari, nedostatak ljudskih informacija o događaju, a ne osobina same prirode, da radi nešto slučajno. I zato ja sam tražio jednu drugačiju matematiku. Prvo sam je sam pronašao, pa sam je onda pronašao i u Sankhya Vedanti, to je zapravo deo Veda, koji je matematičko-fizički i gde imate tu istu generičku matematiku, ne sasvim dobro filozofski objašnjenu na zapadni način, jer suština je u stvari da se duhovne delatnosti, znači ta isto, da se prevedu u modernu fiziku, nama je potrebna duhovna fizika, znači duhovna nauka da bismo bili na nivou zahteva u stvari koje danas čovečanstvo postavlja pred nauku, a to je da se izbori sa bolesti, sa starosti, sa smrti. To su u stvari pravi problemi čovečanstva i osnova svega toga je jedan užasan strah, koji je egzistencijalni strah, koji je ugrađen u svakog prosto na biološki, dakle u organizam, i svaki čovjek pokušava da preživi svoju smrt. I prosto... I misli da on neće biti taj. I da neće nikad to da se desi. A što je interesantno, mi o tome ne znamo ništa. Znači, ne znamo kad ćemo da umremo i kako ćemo da umremo. Vada je najvažniju informaciju, mislim, ne znamo, odnosno uskraćeno mi je to što je jedinu stvarnost. I šta se dešava sa dušom? To je isto pitanje koje je vrlo interesantno i koje nas jako sve zanima. Šta se dešava sa dušom? Sve ovo što sam čitao sam sve što sam mogao da nađem o tome i istočno i zapadno, dakle i Upanišade i Freuda i Junga i sve ostalo. Freud i Jung su, recimo, u odnosu na istočna učenja naivni, pravo da vam kažem. Freud i Jung, recimo, nigde nemaju rečenicu duša je pa šta je. Ne pokušavaju uopšte da daju hipotezu duše. Od svega što sam čitao, tibetanska knjiga mrtvih Padma Samhave mi je nešto rekla. Iako je to prevod prevoda, ja sam čitao u stvari srpski prevod, upoređivo sa Evan Svensovim prevodom na engleski, ali, kako bih rekao, sve to nisam na sanskrtu, trebalo je da čitam u originalu, to nisam bio u stanju. Međutim, i tako u tom prevodu, to je na mene ostavilo jedan
strahovito jak utisak istinitosti. Istinitosti. Jer kriterijum u stvari istinitosti je postojanje. I ja sam odjednom shvatio da to u čemu je Padma Sankava priča, to postoji. On je u stvari umro i onda se vratio iz smrti da ispriča o posmrtnom stanju, dakle da nauči ljude. To je suštini jedna reportaža. Ste, ste čuli za Anitu Murđani, ona isto to... Jesam, radi, ali da. To sve, ali mislim, to je sve kasnije. Da. To je, i to je sve izvučeno, ima i Newton isto o duši, međutim, to je samo, to su fragmenti. Da li duša teška 21 gram? Navodno, a kako tolika. Čija, kaži, ima neka da. Teža i lakša. Vi ste govorili o izvesnom Poljaku, gospodinu, da. Koji je umiruće ljude držao na nekoj vrsti vage, jeli? I on je kardiolog bio poljski, da. I sad na kardiologiji se dosta umire. I on je u jedan krevet ugradio vagu. I kako vidi da je neki pri kraju, on ga brzo prebacuje na taj krevet. I šta je on međutim utvrdio? Vrlo bitnu činjenicu. Da u trenutku smrti čovek gubi na vagi negde između 13 i 25 grama. Nije individualno. E, i onda su naravno bila tumačenja, su to gasovi kad se mišići opušte, bi bilo i to fiziološko tumačenje da ne radi se o tome. Ali kasnije, kad je on došao i do spektrofotometra, pa je mogao lepo da snima emisiju energetsku u trenutku umiru, u koje izlazi iz čoveka u trenutku umiranja, onda je stvar bila ozbiljna. To je vrlo jaka jedna energetska emisija. Sad ako imate i formulu E jednako mc na kvadrat, pa kaže masa u stvari se pretvore energiju, nama treba fizička hipoteza duše. To je neophodno da bi psihologija mogla dalje da funkcioniš. Ali ne ove fizike koja je vrlo materijalna, nego ove Tesline fizike koji kaže doslovno onog dana doći ćemo do Tesle da nauka bude proučavala ne fizičke pojave, napredovat će više nego u svim ranim vekovima svog postojanja. Pa ne, moramo hitno da nauku promenimo. Jer ona više... Rekli ste da se nauka nalazi u rukama trenutno najglupljih ljudi na svetu. Nikad se gluplja populacija ne bavila, koja na osnovu diploma misli da može da... Vesko Savić je rekao, glupak je neuništen. Znate gde je on to rekao? On je to rekao u predgovoru kremanskom proročanstvu. Vrlo interesantno, koje je dopisivano pet puta, pa on mislio na srpskog glupaka, koji međutim stalno čita novi tekst. Da. Pa onda iz njega izlači šta treba da radi, a u stvari mu se da kaže... Ali pazite, nešto se profesor stvarno dešava, nekako mi se i meni čini da je glupo zavladalo. Da li se to sistematski radi, da li je to nešto što je... Pa zbog obrazovanja. Da. Znate, kako bih rekao, budala koja završi fakultet, on je budala s fakultetom. Budala je tu konstanta, to ne, može da bude i doktor, može da bude i akademik. Evo, mi imamo 155 akademika, trenutno 153 redovnih, dvojica su... Vi ne možete navedete, znate Jerotića, znate Matiju Beskovića i kraj priče, pa šta ti ljudi rade? Niko se ne bavi, nemaju duhovni interes, oni se uopšte ne bave, da kažem, naukom u onom dubljem smislu. A da li je to možda neka zabere, šta mislite? Pa ima i toga, ali dobro, sve jedno, kako bi, bez obzira, zavera je bila uvek, bila je u rimsko doba, bila u srednjem veku, nije mogla strašnija biti zavera nego što je inkvizicija, ali su ljudi radili. Međutim, šta, bilo ih je malo i zaista su imali poziv odozgo, dakle ne obrazovanje, nego poziv odozgo da određene oblasti otkrivaju i da to znanje daruju čovečanstvu radi evolucije, da bi moglo čovečanstvo da napreduje. Tako da u 15. veku imate, ne znam, 5-6 ljudi, Tiha de Brahe, imate Kepler, na prste da izbrojite ko se bavi zaista naukom, ali je svaki od njih ima taj božanski poziv. A danas vi sami vidite, dobije čovek diplomu, ono, poene i bolonske deklaracije, i onda dođe BBC ekipa, dobar dan, recimo, vi ste fantastičan doktor, profesor sa Harvarda, kako je nastao kosmos? I ovaj čovek potpuno nesvestan u stvari koliko je to glupo, počne ozbiljno da priča da je kosmos nastao u Big Bang procesu i da Bing, eksplozija, a i rekao jedan moj prijatelj za Big Bang teoriju. Nešto pariju, to su čuli, recite gledalci. Kaže, kako, kaže, eksplodirao štamparija, pa nastala biblioteka. Pa ne može, kaže, to je jedna lojka. Znači, mislite da je to glupost, ili tako?
Pa prosto nema logike. A koja je vaša teorija? Pa, ako postoji... Govorimo bez strpljenja da to čuvamo. Konstantna sadašnjost, onda nema početka u vremenu svet, kad je nastao u vremenu, nego neprestano se obnavlja. Znači, taj mehanizam je u stvari večan. Kako je sve nastalo, evo da vas pitam, šta se desilo to? Otkud mi, mi postojimo? Mislim, znam da zvuči ovako banalno i... To pitanje, ne, to je pitanje svaki čovjek treba da postavi sebe. To pitanje memorije, kako znam za sebe, pa da iskoristim priliku. Da, mislite da ja znam. Evo šta ovako, mislite? Evo šta mislim o tome, dokle sam ja stigao u stvari. Prvo, sam se pomirio s time da je Bog, sam tvorac, nesaznatljiv. Apsolutno nesaznatljiv ljudskom umu. I dakle, ne može, naš um može da dođe samo do beskonačnog, do pojma beskonačnosti, ali tvorac beskonačnog, to nama ne, to je transcendentalno, jer, odnosno prevazilazi granice naše umne moći, ali ništa nam više od spoznaje beskonačnog i ne treba, jer ako mi saznamo vreme, sve ono što ste videli u bajkama može da se ostvari, i besmrtnost, i da kažem, energija i transmutacija, pretvaranje ovog elementa u drugi. Znači, sve ono što nam treba, čak i izgradnja individualnih svetova od svetlosti. Zamislite to, recimo vi sebi imate svoje želje i sad te želje, prosto imate tu moć ili naučno znanje, da vi napravite sebi odgovarajući svet, potpuno harmoničan, u kome će u stvari živeti vaša duša kao svetlosno biće. Ja mislim da je duša na nivou elektromagnetike, to je jedan kompleks elektromagnetskih talasa. Ovo je atomsko-molekulska struktura, to je telo, ali kad čovjek umre, onda u toj prvoj, postoji dve smrti u stvari, ali prva smrt je kada duša izlazi iz tela, i onda ona postoji na nivou svetlosti, elektromagnetskog spektra, jednostavno funkcioniše dalje, zato što mislim da postoji interno vreme, to kompleks elektromagnetskih talasa, tako da to interno vreme predstavlja ego, to je to naše ja. Međutim, kada dođe do utapanja u jasno svetlo, a to je celokupan elektromagnetski spektar, onda se interno vreme gubi, u stvari, ono se anulira i svi delovi duše ponovo se vraćaju u to prirodno jasno svetlo, odnosno u kontinuum vremena iz kog su nastali i tada više nema reinkarnacije. Tog trenutka da zvuči kao neki savršeno precizni časovnik, kako vi pričate. Ja mislim da upravo to. Pa znate, celokupno i naše informacijone tehnologije, sve to podražavanje prirode. Sve to. Jer vidite, recimo, kompjuter, on zapravo radi neke stvari koje radi inače naš mozak. Radi nešto pouzdanije. Znači, mi imamo tu tendenciju, to je vrlo interesantno, da napravimo kopiju sebe iz nekog razloga. E sad, šta će toj kopiji nedostajati? Slobodna volja i svest. Međutim, i svest i slobodna volja su ugrađeni u osnovnu beskonačnost kontinuuma vremena, odnosno u večnu sadašnjost, čiji delovi su, kažem, prostor i masa, koji se onda konfiguriraju da je ovoga na čemu smo mi. A svest je osobina celog kontinuum, odnosno svest je neprekidno samog vremena. Ako je vreme kontinuum neprekidni, svest je ta neprekidnost, odnosno konstitutivna osobina, ona koja stvara vreme. I mi zapravo moramo... Mi smo u stvari robili vremena. Da, jedino svest je izuzeta iz vremena. Jedino svest od vremena može da stvara. Znate zašto? Svuda je centar beskonačnost. Svuda je centar, za mene je vreme večna sadašnjost. Znači, beskonačnost je večna sadašnjost. I sad, jedan centar je u vama, drugi u meni. Znači, fokus svesti pravi radijus. Taj radijus pravi sferu prostora i sve drugo je igra, matematička igra. Međutim, osnovno je ovo što postoji univerzalna svest i individualna svestnost. Univerzalna svest je u stvari osobina celokupnog univerzuma, odnosno cela vasiona je živo biće, jer ima svest. A mi imamo svest. Mi svi pulsiramo zapravo. A mi pulsiramo na nivou delova, jer mi smo delovi. Da, nismo celine. Celina je nepokretna, pošto je beskonačna. Svi smo jedno u suštini. A svi smo jedno. I deo ne napušta nikad celinu. Uvek je povezan sa beskonačnošću, bez obzira što smo deo.
Hoću da vas pitam, da li ste primetili da se vreme ubrzalo? Zato što sam ja primećujem da se vreme meri, ubrzalo. To se meri. I čuvena priča Maje i 21. septembra ili 2012. Da li čovek tada, da li se nešto desilo, da li promenio percepciju svoju prema vremenu? Pa kako se zove? Maknama naučnik ili, to sam isto kod vas videla, čovek koji proučava to pitanje. Bo ima ih više, da. Ima sad i ovaj Nassim Haramein, ima još jedan Iranac, on je vrlo interesantan. Tako da, izvinite što sprekidam, mi faktički imamo umjesto 24 sata na raspolaganju 16. To ste vi rekli isto, da se to, da su na Hilandaru primetili da ne mogu da završe molitvu za 8 sati, nego za 10, je li tako? Tako je, malo. Da, zato što, pa sad sve više im treba vremena za istu količinu teksta, jer je broj bioloških događaja ostao isti. Naši ritmovi biološki zavise od internog vremena našeg biološkog sistema. Mm-hmm. Ti ritmovi su isti kao u rimsko doba. Oni se ne menjaju, se prenose, prenose se genetski i oni su trajni u odnosu na kosmičke promene u određenim periodima, kad se ciklusi poklape. Znači, kad dođe do rezonancije ciklusa, a to je sad, to imate kod Milutina Milankovića, sjajno sve opisano, sve su naši ljudi uradili, mislim, u kanonu osunčavanja, pa onda preslikavanje, u stvari, matematike na geološke slojeve zemlje i na žive sisteme. E, šta se tu desilo? Sad su se tu usaglasili kosmički ritmo, znači precesija Zemlje, ophod oko centra galaksije na 600.000 godina, a ovo je 26.000 godina, precesiona godina, i tako dalje. E, i tu su se u stvari u tom usaglašavanju, u toj rezonanci, se skratila sekunda. Mi smo na sekundu ovu koju merimo vreme izračunali iz rotacije Zemlje i Sunca i šta, kretanja Sunca. Prema tome, šta se dešava? Sada mi isti broj bioloških događaja ne možemo da stavimo u ovu skraćenu sekundu, nego treba 1,3 sekunde ovog vremena za isti broj naših radnji. To je, recimo, čitanje na glas. Da. Naprimjer, za nekada, sad to čovjek obično ne primećuje, jer se skratio etalon mere, pa ne možemo to, mi moramo da merimo biološko vreme prema ovom sideričkom, takozvanom zvezdanom, a ne zvezdano prema zvezdanom, jer onda ono u istom odnosu, ne može dobiti rezultat. I sad šta? Oni su jednostavno 400 i 500 godina, isti tekst iz Biblije, čitali svakoga dana. I tačno u pola dva prema ovom vremenu na satu, to se završava, u 2 sata ide se na ručak. Sad ne može pre 4 sata, pola 5, nema govora da se stigne na ručak, jer ne može da se pročita tekst. Neverovatno. Da, da. Tako da to se prosto na taj način može... Mi ulazimo sada, Zemlja ulazi u petu dimenziju, je li tako? I čak postoji teorija da neki ljudi fizički ne mogu da izdrže tu vibraciju i da, nažalost, i umiru. Šta vi kažete to? Pa postoji taj zrak, u stvari, iz galaksije koji diže denzitet energije, odnosno gustina energije raste, tako da se neki paralelni svetovi ukrštaju sa našim. I onda imate određene pojave koje su do sad bile asinhrone, odnosno nevidljive za nas, one se sinhronizuju. Upravo zbog tih... To su u stvari određene vibracije, ali koje zavise od makrostelarnih polja. Jer ne zavise od nas, nego zavise od opšte situacije. Tako da, na primjer, kako se to reflektuje na Zemlju? Od pre 100 godina, kad je merena vibracija, na primjer, električna rezonanca Zemlje bila 6 Hz, sada je 8-9, što je vrlo brzo, to je vrlo dignuto. Onda vibracija ove jonosfere, koja je bila 7,8 Hz, sad je 14, sa pikovima koji idu do 20, čak i do 50. A zašto je to važno? Zato što je naš mozak, jonosfera, je deo geofizičkog sistema Zemlje. Mm-hmm. I zato, recimo, klima utiče na naše raspoloženje, magnetske bure, sve što se dešava na Zemlji, mi to i tekako osjećamo i to ima na nas dejstvo. Te promene sada počinju promenu i našeg u stvari fenotipa, odnosno celokupne ljudske vrste. Mi smo sad u tom,
Prilično zastrašujuće, da vam kažem, mislim. Pa, uvek je to tako bilo, mi smo peta rasa. Mi smo prvi na zemlji, bilo je ovde ljudi. Pitanje da li je ovo kraj vremena, šta vi mislite? Za mnoge jeste, da, za mnoge jeste. Ne zato što je, ne zato sa što je to nešto dobro ili loše, nego prosto moralni zakoni univerzuma su u stvari zakoni fizike. To su identični sa fizičkim zakonima i zato su neumoljivi. Ali, šta tu pomaže? Duhovna nauka. Jer ako mi shvatimo zakon, možemo da koristimo samo povoljne posledice. E, to je jedina šansa, u stvari, jeste jedno više znanje. Međutim, ljudi strahovito su vezani za ovaj materijalni svet i prosto im ne pada na pamet da promena duha vodi u duševnu promenu, ovo u telesnu. Tako radi i bolest. U svet harmonije, što biste vi rekli. Sve harmonije. Da. U stvari, vrlo je prosto. Dobrota, ono što zovemo dobro, to je harmonija, a ono što je zlo, to je disharmonija. I sve je zapravo borba svetlosti i tame, ili tako? Pa da, jer u suštini nema tame. Znate kako, to vam je, od čega zavisi razlika svetlosti i tama? Pa od interfejsa, u stvari od fiziologije naših očiju. Mi gledamo jednim vrlo uskim delom spektra. 10 na minus 8, 10, 12, tu nek, znači vrlo, vrlo visoka vibracija. Da bi naše oči fiziološki bile tako podešene, da gledamo recimo radiotalasima, mi bi gledali kroz zidove, ne bi ovaj svet ovako izgledao, potpuno bi delovao drugačije. A kad bi mi bili strukturirani od radiotalasa, mi bi prolazili kroz zidove. Znači, samo je pitanje, to je i pitanje prolaza u paralelne svetove, i pitanje kako izgleda ovaj svet, i istovremeno način kako mi možemo da menjamo kompletan svet oko sebe, jer promenom sebe, znači svoje frekvence. Zato kažem da je... Cilj probuđeni. Menjamo sve, pa da. Zato da. Vreme plovi u stvari jedan kompleks elektromagnetskih polja, specijalne matematike u kojoj mi stavimo objekt, sve se drugo... Ja zaista mislite da je moguće napraviti vreme plovi, da je moguće otići u... A to je samo promena sadašnjosti. Da. Putovanje kroz vreme, vi ne menjate sadašnjost. U smislu same sadašnjosti, nego menjate samo oblike prostora i mase koje su se prema zakonu sadašnjosti sukcesivno menjali. Međutim, ta promena u stvari, kako bih rekao, zavisi od oprostorenog vremena. Znači, ovo vreme o kome govorimo konstantne sadašnjosti, to je čisto vreme i njim upravlja čista svest. Ali to je na nivou univerzalnog. Na nivou delova nije u pitanju kontinuitet, nego sinhronicitet. Kad su delovi jednake, oni su sinhroni i u relativnom miru. Kad su nejednaki, onda su asinhroni i dolazi do kretanja, do promena, znači do asinhronitet. E sad, asinhronicitet mi možemo da kontrolišemo ako znamo te zakone i to je u stvari putovanje kroz vreme i promena sinhroniciteta. Kad biste mogli da birate. Ne znam zašto kod Nikola Tesla. Pa lepo bi bilo s njim popričati. U stvari, ako bih hteo da pričam, verovatno je samo, da kažem, izračio šta ima da izrači on je... Ili da hranite zajedno golubove, bar bi to. Golubove. Jest. Pa da. I dođu smo do Nikole Tesle, znam da jedva čekate da uđemo u tu temu. Pa zato što ono u budućnosti, pa ja što pre u budućnosti. Kad je krenula ta vaša ljubav prema Nikoli Tesli, da tako kažem? I zaista toliko, sa toliko ljubavi pričate o tom čoveku. Mislim, svi znamo njegovu veličinu. To je spas i lični i kolektivni. Verite, ide kroz Teslu. Jer to je, prvo, nauka je jedina altruistička. Znate, Isus Hristos je vaskrso, a ko je još hrišćanin vaskrso? Od 12 apostola, samo apostol Jovan je umro prirodnom smrću. Sve druge su čerečili, bacili lavovima i tako da. Zašto to govorim? Zato što Tesla je sve svoje izume dao čovečanstvu da pomogne. Znate, on je napravio svoju lampicu u laboratoriju, evo je lampica ovde. On je, znači, ceo svet je osvetljio. Jedino nauka pomaže svim ljudima. Buda se prosvetlio, ali šta je budisti su u indijskom blatu i dan danas. Mislim, to je to.
I tu je ta razlika. Znači, duhovna nauka koja bi u sebi imala moral, to što je Tesla žela, ona bi zaista rešila problema čovečanstva. Eto, zato ja to verujem, jer on je u stvari ljudski inkarnat, prosto jedan simbol ljudski tog rešenja. Kao što su druge velike religiozne vođe simboli za nešto drugo. Jer Isus je simbol za patnju, Buda je simbol za univerzalnu svest, Muhamed je simbol za abstraktnog Boga, u stvari za Boga koji nema ni lik, ni kuću, koji jednostavno predstavlja čistog svetog duha, znači za monoteizam u stvari. Pošto hrišćanstvo je kompromis sa politeizmom, imate oca, pa sina, pa imate i majku, pa imate i svetog duha, imate šta god hoćete. Onda je u stvari ova monoteistička linija islamska izvukla samo Allaha kao Boga koji nema nikakav oblik niti lik. Ja sam razmišljao šta je to. Pa to je u stvari to što mi zovemo vreme. Tražio sam naučni korespondent i za Allaha, i za svetog duha, i za Budinu svest. Time sam se ja bavio, da nađem fundamentalne pojmove koje odgovaraju tim najdubljim religijskim uvidima i predstavama u nauci, znači u zapadnoj nauci. Jer mi ne možemo, mi idemo iz ove kulture, ja ne mogu da budem sada, da kažem, poklonik Krišne, zaista iz naduši, ja to mogu da cenim, to svakako. Ali ja sam čovjek koji je na antičkoj misli, dakle na Arhimedovoj matematici, na Euklidovoj geometriji. Međutim, to je sve vrlo duboko. Uzmite Euklidovu geometriju, samo uzmite izum tačke. Tačka je ono što nema delove. Pa to nas spaja direktno sa Indijom. Jer to je korak do nule. To je korak do nule koja je došla iz Indije. Kad spojite nulu i tačku, imate naučnu duhovnost kao osnovu civilizacije koja onda posle može da da i promenu u samoj materiji. E, to je to. Jer ako smo mi robovi vremena, definitivno celo čovečanstvo je rob vremena, onda mi moramo da shvatimo vreme da bismo izašli iz tog robstva. E, to shvatanje vremena religije daju samo pojedincima, ali nemate kolektivno. A nauka, sve što uradi, to je kolektivno. Naprave mašinu za veš inženjeri, pa niko više ne ide na Dunav da pene veš, nego pritisne dugme. To je nauka. Nauka pomaže svim ljudima. Zato je Tesla jedini u stvari koji je bitan za planetarno ujedinjenje. Jer on je prvo kosmički patriota, dakle nema, on je potpuno iznad nacionalnih i svih drugih odrednica. Onda iznad država, iznad svih, iznad ratova, iznad podela koje danas postoje u svetu, koje strahovito koče u stvari ljude, i umesto da se bave pravim problemima, oni se bave beznačajnim. A šta su beznačajni? Bogaćenje, otimanje tuđe teritorije, da budemo veća zemlja. Tesla bio protiv novca, su besmislice. Pa novac je... I to jeste bio veći deo problema. Pa ako imate slobodnu energiju, ne treba vam novac. Šta će vam novac? To. Ali njemu je ukinut novac, je li tako, 1903. godine? Pa jeste... Pa da, mislim, u tom trenutku nisu hteli da ga pomognu, prosto nisu shvatili, znate, o čemu se tu radi. Jer ideja je zaista plemenita, i više nego plemenita njegov. Pa on je hteo da reciklira ogromne potencijale energetske iz ionosfere kroz zemlju, i gde god da ste vi na zemlji, vi lepo stavite antenu u zemlju i izvučete struje i trošite, i ne košta vas ništa. Slobodna energija jeste to i besplatno, u smislu da se nikom ne plaća, međutim, to je više od toga, jer to je onda shvatanje uključenja pojedinca energetski u okruženje, u kosmičko okruženje, tako da to diže i svest, nije samo u pitanju, da kažem, besplatno. Da, vi ste imali prilike da vidite njegovu arhivu, ili tako? Jesam, i mogu vam reći, a znate koja je to arhiva? Vidite, sve što mi znamo o Tesli, to je sve do 1900. godine. Pazite, obrtno magnetno polje 1882. Onda daljinsko upravljanje 1896. 8. već dobijen patent. Transformatori 84. 86. Niagara 96. Znači sve ovo po čemu mi znamo, Tesu, asinhroni motor 884. To je sve pre 1900. godine.
A od 1900. do 1943. ima 43 godine, pa šta on radi od 43 godine? Mm-hmm. On je napravio potpuno novu fiziku i to je ostavio i modele, ali bez objašnjenja. To je fantastično. Znači, samo onaj ko ima mentalnu matricu i logički ključ da sam učita mm-hmm. to, e, taj će shvatiti, drugi neće. Mm-hmm. I ostavio je zapise 38.000 dokumenata, evo to je ovde u muzeju, kod nas u Beogradu, međutim, od 9 stalno zaposlenih u muzeju nema ni jedan elektroinženjer, ni jedan stručnik. Kako je to pustos. Moguće, mislim, to je... To se svi pitaju, te seance na sve. Pa jednostavno, kako bih rekao, ako jedna akademija nauka koja ima 153 živa člana u ovom trenutku, nema ni jednog zainteresovanog za Teslu, moguće. To je još neverovatnije. To je o kom smo govorili. Pa da, znači, uopšte se ne zanimaju. Da. Nemaju duhovni interes, bave se nečim mm-hmm. drugim. A što je Teslijana? Možete gledalcima da pojasnite malo? Teslijana u stvari je nova civilizacija. Mm-hmm. Ta civilizacija je zasnovana na primeni Teslinog otkrića slobodne energije, znači recikliranja energije iz ionosfere, zatim na prenosu ljudskog fizičkog rada, to može skoro 100% da se uradi, i velikog dela umnog rada, što već rade kompjuteri, koji isto Tesla počeo i opisao, na veštačku inteligenciju. Znači, slobodna energija, veštačka inteligencija i ukidanje svih oblika hijerarhije u društvu koji su važni. A po time, mislim, aristokratski, recimo, nasljeđe po krvi, pa onda rodi se malo dete u milijarderskoj porodici, pa i on milijarder, jako ga baš briga za bilo šta, i tako dalje, i naravno oligarhija i vojna moć, sve to treba lepo ukinuti i samo oni ljudi koji su u stvari filozofi, nauke, duhovni ljudi koji se bave otkrićima, jer otkriće je umetnički akt u nauci. Otkriće ne pripada nauci, jer se ne može naučiti. Ne može neko da nauči da nešto otkriva. I to ne sledi iz obrazovanja, ne sledi iz knjiga, nego to je nadahnuće. Znači, to je intuitivno znanje, direktno znanje, potpuno odgovara umetničkom stvaranju. To je to isto. Zato je Tesla i govorio, kaže, umetnost i nauka, pa to ide iz istog izvora. Kako? Kakva je tu razlika? I to je u stvari osobina samo malog jednog broja pojedinaca. To treba bude duhovna elita. Njihovo otkriće nije za njih. Šta će njima njihovo otkriće? To je za sve ljude. I nauka, kad nešto uradi, ona to da svim. E sad, samo treba ukinuti taj komercijalni moment, a to se ukida slobodnom energijom i, da kažem, prenosom rada. Znači, ako vi prenesete rad na veštačku inteligenciju, onda nema potrebe više za bankarskim sistemom koje ljudi pravi robote. To je direktno vaša ideja, tako, vaš... A ja sam to izvukao, kako bih rekao. Da, to bi bila civilizacija Teslijana. To je moja projekcija, u stvari, planetarnog društva na osnovu razvoja nauke i duhovnosti, naučne duhovnosti, koja se pojavljuje hteli ne hteli. Mm-hmm. E vidite šta, recimo, informacione tehnologije, ovo što zove, one povezali ceo sve. Nema šta, pa mi sad imamo mobilni telefon, ja zovem u Kinu i pitam šta hoću, ja mogu preko Google Translate da se dopisujem na korejskom, na španskom, na jezicima koje ne znam. Mm-hmm. Pa šta to znači, znači svi smo jedno. Na kraju krajeva, to toliko pričamo, primitivni, cela planeta, pa prečnik planete Zemlje je svega 12.000 km, pa nije to toliko veliko. A nas ima već 7-8 milijardi ljudi. Ja. Mislim, krajnje vreme da se digne kolektivna svest na viši nivou. A meni zanima koliko ljudi je uključeno u tu priču, ima vas nekoliko, jer niste sami. Pa znate šta, ja to radim s jednim prijateljem koji je inače operski pevač i napravili smo Slobodni univerzitet Srbije na internetu. Da, koji se zanima, da, mm-hmm, koji se ima svoju grupu Eko Odiseja, pevaču i tako zabavljaju se privatno, ko u najbolje barokno vreme, pa znate, ko nekada u salonima. E, i mi, ja sam rekao jedno, znači, hajdemo, rekao da nam pružimo mogućnost onome ko nešto radi, ima tih ljudi, mm-hmm. i oni beže iz društva, jer njima je potrebna samoća i potrebni su im specijalni uslovi da bi on mogao da svoju stvar. Mm-hmm. I ja znam takve ljude lično, kažem, u redu, ali nećemo ti izgledati ništa publici, nego snimimo to što imaš da kažeš. Mm-hmm.
I onda smo otkrili genetičare, ljudi koji se bave zlatnim presekom, epifizom, pinealnom žlezdom, trećim okom i tako da. Međutim, ljudi mogu na internetu da vide, ili tako? Slobodni Univerzitet Srbije na internetu, eto, mi sad radimo relativno sporo, jer radimo samo nas dvojica, on to montira i snima, a mislim, mi nemamo jedan stari auto, osno. Jednu kameru. Da, pa dobro, to ali je baš onako entuzijazam veliki. A veliko uživanje. Da. I sa tim ljudima je prijatno, mislim, biti u kontaktu. I eto, i to samo funkcioniš. Sad ste međutim, tome baš posvećeni, jel tako, isključivo tome? Pa nisam, ja, to radim ovako to, u slobodno vreme. A napisali inače, ste koliko, dve knjige o Tesli? Pa da, dve knjige, međutim sad ono što glavno radim, to su osnovi nauke o svesti i vremenu, e sad to se izvodi sve iz svesti. Prvo, svest u stvari koja je neprekidnost, ona stvara konstantnu sadašnjost i preko radijusa, preko fokusa svesti vi od vremena stvarate prostor i masu, a vreme, prostor i masa, sve zajedno, to je materija. Znači, svest je prva, nije ni vreme, nego je svestnost. Da. Svest zapravo od vremena stvara sve ovo što vidimo. Ukoliko ovladamo vremenom, mi smo slobodni ljudi. Apsolutno, i što je interesantno, Bog je nama dao i um da to možemo da uradimo. Da. Znači, nema, ljudi se neki ljute na Boga, to je zato što ne razumaju. A koristimo 10% tog istog uma, malo prije smo pričali. Pa najviše, pa i to neki, da ne koristimo. Svi, ne svi. A ne svi, da. A zamislite što bi se desilo da koristimo 100%. To imate u filmu Lucy, kad odjedno... Obožam taj film, da. I metiltriptofan, kad odjedno... Fantastično scena. Pa da, jer to je u stvari, da, to je hormon, kad postaje hormon jedno. Epifize u suštini, da. Ja mislim, samo pojačava. Pa, verujte, doći će i taj moment. Ide se ka tome. Da, ide se ka tome, da. Ide se ka tome, da. E sad, to ne može veštačkim sredstvima. Kad se unese prejako veštačko sredstvo, onda se desi deformacija na ovom nivou realnosti. Da. Znači, moramo to da uradimo tako da kontrolišamo. Sad ste me podsjetili, to sam htjela da pomenem u emisiji, što je vrlo interesantno, govoreći o Nikoli Tesli, da je taj čovjek bio toliko genijalan, recimo, slušala sam konkretno vas, prilikom uspavljivanja je video geometrijske figure, neke ili trouglove, nešto, iza koji bi se kasnije pojavio neki dim, koji bi se pretvarao u zgrade, u ljude, i on bi utonuo u to stanje. Da bi, jeli, kad se ne ide kasnije, bilo je potrebno biti na halucinogenim sredstvima, da biste došli do ta... Zapravo, Aldous Huxley, koji je uzimao velike količine LSD-a... On je opisivao isto to. Vrata percepcije, jel? Da. The Doors of Perception, je učuveni esej, međutim, taj esej u stvari... kako bih rekao, dnevnički zapis onoga što se njemu dešavalo naknadno, ali to je to isto. To je interesantno. Da, naravno, imate i kod Kastanere, ali tamo je druge. Šamansko putovanje je u gornji i donji svet. Tu imate već bića pratioce i čuvare. Zavisi, da, to su obično ili životinje, ili mogu biti i minerali, mogu biti i neorganska bića, ali to je, kako bih rekao, jedan niži svet. Ako gledate Barzo Ravan, to je kao posredovano stanje, onda je to iluzorni svet koji duša, kad se diskarnira ili oslobodi iz tela, onda ona ospoljava sve unutrašnje sadržaje i čovek, odnosno duša posle smrti, vidi svoje strahove i celokupni sadržaj svoje podsvesti kao spoljni svet, kao ono što je okružuje. Da. I onda je obuzima užas umesto ljubavi koja bi oslobodila. I to je ta instrukcija, u stvari, Padma Sanghave, umrlim ljudima da moraju da vole sva ta najstrašnija bića koja su u stvari izašla iz njih, jer tog trenutka kad prema njima osete ljubav, ona gube tu zlu moć nad njima i oni idu dalje u evoluciji. I to je u stvari taj prvi deo. E, u tom barzo stanju, to su putovanja u stvari kroz loke, posebno kroz loke, tu je prikazan sav šamanski svet. Ali u stvari ideja je druga smrt, a druga smrt je vraćanje u jasno svetlo, odnosno prevazilaženje posredovnog stanja koje nas nakon 40 i nešto dana vraća ponovo u matericu, odnosno u život.
I život je u stvari jedna škola za oslobađanje od života. To je ne samo, u svakom slučaju, vrlo originalan pristup, ali ja bih rekao da je tačan, mada teško prihvatljiv. Teško prihvatljiv. Vrlo teško prihvatljiv. Da, vrlo teško prihvatljiv, da. To je jedna viša mudrost. Jer zašto bi bilo nepoželjno živeti kad smo već živi i kad mi i osjećamo i radost? Nije život samo težak. On je lep i srećan i... I zašto je poželjno ne reinkarnirati se ponovo, znači? Radi stanja svemoći. Da. Radi stanja svemoći. Jer kad ste u stanju više svesti, onda ste slobodni. Jer, kako bih rekao, ako je osnova sveta beskonačno, znači vi imate beskrajan izbor. Tog trenutka kad izaberete pojedinost, vi počinjete da padate. Odnosno, tog trenutka počinje određenost. A mi ovako, kao bići, smo totalno određeni i telesno, i duševno, i sa duhovnom komponentom. I mi u stvari težimo slobodi, odnosno vraćanju toj beskonačnosti. Tako da to ima logiku, ali celo emotivno biće se buni protiv prihvatanja. Ali ako volimo život stvarno, mislim, nije fair. Ali kaže, ovo je najviše. Što bi rekao Kalimero. Da, međutim, kaže, to je totalna ljubav. Interesantno je da, recimo, Nikola Tesla koji nije koristio jahuasku i sva ta sredstva, to je ono što je meni apsolutno genijalno kod tog čoveka. Kakav je to um bio? On je u stvari pročišćavao svoj um, tako ima neke posebne tehnike. A znate kako kod njega taj poremećaj, mislim poremećaj koji on posle naučio da kontroliše, naišao u 17. godini kad se teško razboleo. Da. Gde lekari opisuju da niste mogli da mu merite puls, oni su mislili da će onda umre, da to je ovo pitanje sati. On je bio toliko osetljiv da bi čuo muvu kad sleti na stijer. Jest, hipersenzibilna čuva, ali kaže, recimo, znate, puls u ono doba lekari prvo što rade, mere puls. To je bio flater, to je bilo podrhtavanje, to uopšte nije bio puls, znate, to je toliko bilo ubrzano da su oni mislili da je to kao posle infarkta. Tako, a to tako satimo bilo, uopšte kako on to mogao, čude su neke, znate, ne znamo mi sve u stvari o našim vezama. Znao i trenutak kad mu je majka umrla isto i to mi je recimo vrlo interesantno. On je bio mnogo vezan za majku, ali majka ga je podržavala 100%, to je u stvari njegova ta snaga, taj ženski deo u stvari podrške išao od majke. Majke, da. Jel možete da ispričate za majku, kako je saznao da je majka umrla? A to, da, on je to bio, mi je mnogo lepa priča. Da, on je bio u Parizu i pre toga je bio u Londonu kod Williama Crookesa. William Crookes je bio vrlo čuven engleski naučnik, ozbiljan naučnik, koji se bavio i spiritualizmom i spiritizmom. Spiritualizmom kao mogućnošću da duša postoji samostalno posle smrti, odvojena od tela i dalje kao individualna, a spiritizam je način komunikacije sa tom dušom koju on hteo prosto da osvoji kao naučni metod. I te se držao predavanje u Royal Society, u prvom redu je bio Crookes i išao je na seanse očigledno u Londonu. Crookes je izvodio te eksperimente kod kuće, imao je 7 dece i svi su bili špijuni da ga neko ne prevari od tih medijuma, bilo je svašta. Genijalno. Posle toga je Tesla, da, to je posebna priča, a i onda je Tesla otišao u Pariz, tamo da drži u njihovom udruženju inženjera predavanje isto o svetlosti, drugi visokofrekventni fenomeni, tako je. Pošto imate i svetlost, imate i struju koja je visokofrekventna. I tu u hotelskoj sobi on je odjednom imao viziju, viziju oblaka, na kome je hor anđela, a jedan anđel je, i oni su pevali, kaže, najlepšu moguću pesmu, a jedan anđel je imao lice njegove majke i on je to shvatio da je ona umrla i onda otišao u liku i tako je bilo. Tako je bilo. To je, znate kako, on se jako mnogo bavio, lično da se i kasnije imam te neke spise njegove, considering light as the sound wave. Razmatrajući svetlost kao zvučni talas. Ko to danas tako razmatra? Ali posle, kad sam ja razmislio i čitam malo fiziologiju, pa mi ne možemo uopšte da čujemo zvuk, nego to samo preko svetlosti, jer mozak ne prima mehanički talas, ja ne mogu da čujem ovo. Dođe na bubnu, opnu, čekiću, zengije, nakon, i onda postoji vestibularni aparat ili naš žiroskop u srednjem uhu. I tu je likvor, tu je ta spinalna tečnost.
koja je i u kičmi, ali i tu. I kad sad taj mehanički zvuk udari po srednjem uhu, onda mehanički talas, onda ta tečnost počne da se kreće. A na onom žiroskopu prirodnom je mala jedna cilija, jedna organela koja ima trepljice u toj tečnosti. I te trepljice počnu da se kreću i one puštaju elektromagnetske iskrice male i to ide kroz nerve do centra u mozgu. Tako da je celokupna akustika, u stvari i audiologija i sve što dosta svodiva direktno na svetlost. Svetlost je u stvari univerzalni medijum, a zvuk je izveden. Da, sve ide preko svetlosti i mi zapravo i muziku čujemo preko elektromagnetskih impulsa, preko svetlosti. Toliko toga znate da je fascinantno. Rekla sam vam pre početka snimanja emisije, stvarno dok sam vas proučavala, neverovatno znanje imate. Gde vam to sve stane? Pa mene to zanimalo. Znate, kad vas nešto zanima, jednom pročitate i to zapamtite. A ovako, kad vas neko tera nešto da učite, to ne može. Jako mi je interesantna vaša priča, ne znam da li gledaoci znaju, jedna onako dosta ezoterična situacija u kojoj ste u 24. godini, vi ste radili za televiziju, bili ste saradnik, je li tako? I išli ste u Ljubljanu da uredite neki intervju ili nešto, i da. Sada dalje možete vi da nastavite. Pa evo šta je bio. Ja sam završio filmsku režiju i televizijsku režiju. Omiljeni reditelj? Koji vam je omiljeni reditelj? Omiljeni reditelj? Sad ćete da se ima ih više, moram priznati. Ja volim i Bergmana. Sad sam sprekinula, ali... Da, dobro, nema veze, volim Bergmana, ali recimo zanimljiv mi je jako film Petera Brooka. To je jedan amaterski film Meetings with Remarkable Men o Gurdjieffu. To je on fantastično režio. To ima tako jednu... da, to ima jednu vibraciju neverovatnu, znate, a ovako kad gledate po filmskim, da kažem, svim parametrima, to ima, mislim, vidi se da je pozorišni reditelj, uopšte nije, ne zna čovjek taj film, ali deluje. Tako da je čudan, a imate savršene filmove koje u stvari kad dva put gledate više ne. Više nije to. I vraćamo se na 76. i Ljubljanu. Ja sam tada radio za televiziju i trebalo je da idem na neke intervjue, bilo je novca, mogu da vam kažem, da oni tako, kad treba dva dana negde se ide, ljudi idu po pet dana i ostanu. I idem u Ljubljanu da intervjuišem tamo. Otišao ja, međutim, poslali me u petak. Ja odem u petak, a tad već, to nije bilo u Beogradu, ali u Ljubljani, to je 1976. godina, već je to tamo bilo vikend, kad je, nema nikog u Ljubljani. Ljubljana potpuno zatvorena, nema, mrtav grad. Ja, to je zapadno, bi mene to vrlo začudilo, da nikog nisam mogao da nađem šta da radim do ponedeljka. I ja onda sedem na šinobus, dva sata, Ljubljana, Rijeka, odem u Rijeku. A šta ću opet i u Rijeci, grad, nego sedem na kurijeru, autobus, i izađem u Opatiji. I idem ja kroz Opatiju, vidim hotel Residence, uđem tu, jedini taj koji je radio, drugo ništa nije ni radilo. Ovaj mi kaže, znaš šta, nemamo grejanje, kaže, ali dobro, nije hladno, ali ono, dobro, vlaga, nema veze. Opatija je Opatija i dobro. Ali sutra, ali lepo će vreme, kaže, biti, evo, da, dobiste terasu, kaže, tava na moru, sunce, na istok, kaže, sunce, ao, rekao, divno. I ništa, krenem, ja tako popijem jedan Campari, to nikad više nisam ni pio to piće, sam tada to... Ja obožavam Campari. Pa de, lepo, ja mislim, nisam bio. Da. I krenem u sobu i tog trenutka klik, ja uopšte ne mogu da objasnim, vrlo se dobro svega toga sećam, međutim, strahovita potreba da ja sad pišem, ali kao, znate, kada vas neko obuzme, pretpostavljam tako ovi medijumi, kad ih duhovi preuzmu, da imaju, prosto, kako bih rekao, rade pod diktatom tuđe volje. E, tako se i meni to desi. I ja, op, u sobu, imao sam gomilu hartije i čak i pisaću mašinu, ali ne da kucam to, nego olovka i hartije. I celu noć sam ja pisao i ujutru to gomila hartije razbacano, sunce udarilo, ja kao da sam se probudio iz transa, ja rekao šta sam ja to pisao, pogledam, međutim vrlo se čudno osjećam i shvatim da mi nešto nije u redu sa temperaturom i pogledam ovo,
ovo kako se zove uho prazno, levo, a ova desna hemisfera, znači koja radi iracionalno, e, puno ušne mape, potpuno puno, zatvoreno uho, totalno, sad šta je to? I ja imao sam i termometar, to su se nosili tada, svi su nosili male te, sa živim termometar, ja izmerim, šta je sad, ovde 38,5, ovde normalno. Ja vidim, osetio sam da nešto lepo zamerio je na obe strane, i ništa, ja tako to gledam, sedim ga, ali potpuno odmoran. Odmoran savršeno, sveš, kao da sam spavao najdublje. Posle sam čitao u psihologiji, znate, u kreativnim stanjima, ili recimo, kad ste strahovito agitirani, znači kada imate neka duboka misaona poniranja, imate uvid i koncentraciju na nešto, onda nemate reakciju umora na taj način kao da samo niste spavali ovako ili da ste, recimo, igrali karte. Tako da nemate ponavljanje, odnosno dupliranje REM faza. REM faza ima 3 do 5 REM faza, obično 2 do 4, ali 3 do 5 REM faza treba čovjek da ima u toku noći. To je rapid eye movement, brzo pokretanje jabučice, to je moment u stvari kad se limbički sistem oslobađa nagomilanih informacija u obliku frekventnih sadržaja koji onda zajedno sa da kažem ostalim delovima mozga sa korteksom sve to ujednačavaju. U suštini naš mozak elektrohemijski spava kad smo, ali elektromagnetska aktivnost strahovito raste. I hoću da kažem, ja shvatim da sam ja tu nešto pisao. Međutim, nema ni brojeve stranica, to je ovako gomil. Ja počnem da čitam i vidim da je to tekst koji ja ne znam. Kako bih rekao, to su delovi bili, na primjer, iz grčke filozofije, knjiga koja nikad nisam čitao, iz Organona, recimo, Aristotelove kategorije, to te kasnije učio. Ja vidim da je tu bilo nešto vrlo čudno. I naročito formula sveta, kontinuum puta diskontinuum, to je ceo svet. Znači imamo nešto što je neprekidno i nešto se prekida, sve to zajedno, to mora da je ceo svet. Ništa mi to nije znao. Posle sam tek saznao da je to prvi stav mistične matematike, nula puta beskonačnost, u stvari jednako ceo svet. Ja sam tu, međutim, ja tu sad doživim, što kažu, metanoju, promenu ličnosti i shvatim da ja neću biti umetnik. Ja sam do tada pisao pesme, za 15 godina sam već objavio zbirku pesama, posle više nisam. I neću se baviti filmom, nego ja treba da se bavim filozofijom. I ja počnem da čitam filozofiju, istoriju, religije, i u stvari potpuno promenim život. Mislim da to nisam uradio, da ne bi bio živ danas. Potpuno sam s tim, jer bi bio nepotreban. Znate, svaki čovek ima određenu misiju, ali svaki čovek, i ako to ne radi, neki ljudi to rade spontano, pa nikad i ne razmišljaju šta treba. Ali ako i ole svest imate, morate da osvestite da to šta ste, što ste vi na zemlji, šta vi tu radite, i onda ste sigurni na tom putu. Ali ako se recimo to zanemari, to je isto kao zanemarivanje unutrašnjeg glasa, onda nastupa haos. Suština je da čovjek treba da prati sebe i svoj unutrašnji glas. Suština je u tom, ali to nije lako. To ovako rečeno, kad prati sebe, pa to je najlakše da prati sebe, ali u stvari nije jednostavno. Vi u stvari tragate za, ispada kao da ste veliki mistik, a vi u stvari tragate za istinu. Pa da. Pa znate šta, mislim, kad se kaže mistik, to ljudi misle neki čarobnjaci iz Oza. Pa vas uvezivali sa, ne znam, nekim sektama, sa japanskom sve sektom, ja to mislim, imaju ljudi tako neki fantazije. Aum Shinrikyo, ma svi s njima sam ja razgovarao. Ne, mene to sve zanima. Mene zanima nivo, da kažem, upućenja tog religioznog u tajne sveta. I meni je to sve interesantno. Zaista, ja sam razgovarao s njim. Međutim, iza svega toga, u stvari ja shvatim da je taj najviši misticizam, da to deluje kao najobičniji razgovor, da sve ništa, kao sve ovako lako, sve normalno, sve logično, sve čak jednostavno za razumevanje, ali su efekti veliki. Tako da je tu, vi vidite, napisali ste knjigu o Tarotu, evo sad se setih. Jesam, dve knjige. Pa dve male knjige,
jednu tarot velike arkane, drugu tarot male arkane. E, tu se desilo nešto što ja ne mogu da objasnim. Nije to bila moja namera. Tarot velike arkane, stavim ja ovu prvu arkanu, takozvani budala ili nula, to je jedan pajac u stvari koji nosi svoj zavežaj, ide slobodno kroz svet, a pas ga grize za levu nogu. Ta knjiga je objavljena 1979. godine, ušla u štampu tog trenutka kad je Tito ušao u bolnicu. Nisam ja to uopšte povezio. Kad je izašla knjiga, posle Tito, ja pogledam ovako. Knjiga ima 88 tačno strana. Tito odsečena leva noga. Da, leva noga. Tako je, da. I ja vidim, to je u nekoj vezi neko što ovo je vrlo... A što je bilo sa nogom, sad ovo nisam razumela? Pa ocekli su u levu nogu. Ne znam, nego vezano za budalu i pas. Pas grize levu nogu. Pas grize levu nogu. Mislim, ne, ono, direktno. Direktno. Pogledam još jednu stvar u vezi knjige. To sam ja štampao u ulici Svetog Save, bio je ta jedna štamparija gde su radili gluvi ljudi. Gluvi ljudi nisu napravili jednu jedinu grešku, a tad se slagao slog, 79. nije bilo kompjutera i to, neko se slagao mašinski slog, knjiga nema ni jednu grešku, 88 strana, ja vidim da je tu nešto čudno. E, posle sam, ja kažem, dobro, evo, ajde sad ti te umro, su više kao što, pričam u društvu, i kažem, sad ću ja da štampam, rekao da mi komuniste, rekao, sad sredimo, sad ću ja, rekao, da štampam, ali sad idu crvene korice, rekao. I komunisti pali stvari. Komunisti pali. I treću knjigu koju sam objavio, Psihičke sile i spiritizam, to je pred rat bilo, pošto će, rekao, biti dosta duša, za kojima će ovi da traže komunikaciju, rekao, ovi što su ostali, i više nisam štampao niti. To je bilo, da. To je bilo 2 godine pred rat. Imate uopšte egzotičnu biografiju. Pa eto, tako isto. Povezano sa komunistima, sa crkvom, vrlo egzotično. Pa imam, da, pa i porodično, ako gledate, imam 2 patrijarha u stvari u familiji, jednog državnog u Varnavu, to je deda stric rođeni, mog brat rođeni moga deda, znači deda stric. Priča da je otrovan. Priča se da je otrovan, to je sad, da, zbog konkordata i tako dalje. Međutim, imam i, to je vanbračno dete moga dede po ocu, Antonija Abramović, koga je usvojila familija, i on je osnovao Crnogorsku crkvu 1993. godine na Cetinju. Imam jednog disidentskog patrijarha i jednog zvaničnog. Sve pokrili. Sve ste pokrili. Sve smo pokrili. Ne li stvarno, pa ne, ima baš egzotika. Da li ste verovali da će sestra da vam postane planetarno popularna? Čuvena Marina Abramović. Da li ste smatrali? Jaka jedna strahovita ambicija, znaš, neka neverovatna u stvari u potrazi za ljubav. Ja sam dugo razmišljao šta je to godine. To je suština. Suština, nije to sad da uopće budem veliki umetnik. Šta to uopšte znači? Umetnost sama po sebi donosi neko lično zadovoljstvo. Imate umetnike koje spoljni svet uopšte ne zanima. Van Gogh, na primjer. Van Gogh koji nije prodao ni jednu sliku nikad u životu. Baš ni jednu. I tako dalje. Hoću da kažem, različite su. Međutim, kod Marine u stvari bilo to. Ona se osetila da nije uvažena, da je odbačena. Ja mislim prosto da je ta energija u stvari i porodična, a verujte i to komunističkog okruženja. To je vrlo zanimljivo kako se ovde spojilo pravoslavlje sa komunizmom. Neverovatno, pa to vam kažem. U komunističkim zemljama, odnosno u pravoslavnim zemljama je najbolje uspeo komunizam, čak i u Etiopiji. Znate, god je bilo neko pravoslavlje. Ali ovo imate tu neverovatnu energiju. I prosto je fascinantno, brati i sestre, kad pričam tako sa prijateljima, naravno lepo o vama, imate neverovatnu energiju. Imate i vi, ja se izvinjavam, moram još ovo da vas pitam, jako me zanima, interesuje me čuvena Femk, proročica. E, Boga mi, to imam dve iz prve ruke, to je pravo bilo. To je pravo kao što je Vanga prava i kao što je Wolf Messing pravi. Ne znam, ste gledali Wolf Messing, on je bio Beri i Stalinov. To je potpuno isto prava stvar, ali i Vanga je prava.
imam ja privatne, da kažem. Nekde ste rekli da, da i to, to sam zapamtila, da, da treba da gledamo kakve podočnike imaju, zapamtite ovo, kakve podočnike imaju proroci, jer ste primetili da oni koji pogađaju... Nijednom žuč ne radi, prorocima nikom od proroka žuč ne radi. Da, ne, imaju da prvo neki maso. Crni sloj. Jeste, imaju, pa, da, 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 imaju, imaju crno, tamno, modro, pa onda da. Ide tamno sveđe i na kraju žuto. Ali, ali ta modra, de, a ta sme, taj smeđi deo, on je strašno naboran. Da. Tu se, baš u tom delu se stvari bore. I po tome ja vidim da tu... Da, da li je neko pravi ili nije? Jedan u Zagrebu, Rus, mislim Ukrajinac, Crljenko, od 80 i nešto godina, taj isto bio nevjerojatno. Taj govori imena, šta će biti, to on je. A Femka? Da. Femka je bila proročica generala Petra Živkovića. On je bio crnorukac, pa belorukac i tako dalje, uglavnom od poverenja kralja Aleksandra. I on je njoj sazidao kuću u ulici Dimitrija Tucovića, sve što mu je rekao da se revanšira i sve što je. E sad, ovako, moja baka, 42. godine, dolazi iz Pljevalja, oni su pobegli odande i ovaj čula za Femku. Dakle, nema pojma, niko ništa, dolazi kod Femke, ima ta sekretarica, da kažem, koja to reguliše, prima, ljudi tu sede, čekaju, vi uđete, kaže ovako, to je soba zatamljena, samo u uglu gori sveća ispred ikone i Femka okrenuta leđima. Uopšte vas ne gleda. On pita šta treba? Ništa, kaže, ti uđi i stani. A šta, ona se nije okretala? Ne, a ne, u mraku, vidi se to te sveće, malo što se vidi. I kaže, moja baka, ja sam, kaže, stajala tu da vidim šta. Kaže, ona se moli, moli i u jednom trenutku ovaj, počne da govori glasom umrli. Mm-hmm. E, to neko ne može da izdrži. Kaže, ja sam sam, ja sam mislim. I to četiri, znači, oni su bili, to je, radi se o tri muška glasa i jednom ženskom. Tri različita muška glasa. Kaže, to wow. nema šale s tim. I onda ona, on, i pa kako je tu rečeno, sve se tako desio. Posle sam čuo od još jedne gospođe koja je isto bila, jedne starije koja je isto bila kod Femke, koja je potpuno istu stvar rekla, koja se, kaže, ja sam se one svestila, to je bila, kaže, ovaj, jer ja nisam znala, kaže, da je moja, kaže, ćerka u stvari, pošto je rat bio, i onda je, kad je ona počela da govori kao ja, glasom mrtvih, ja sam shvatila da je ona, da je, kaže, one svesti, ali... Da. A kad Femka, je umrla Femka? Posle rata, negde 50-i neke. Mm-hmm. 50-i neke godine, ali to je sve... Ozbiljan radio. Ozbiljan medijum, znači, baš... Potpuno ozbiljan medijum, to ovako da kažem, svetski. Ja čak nisam čuo za nekog drugog da je bio u stanju, jer svako ima svoj neki me. Pa slično je Vanga kao Femka razgovarala sa mrtvima. Znači, čovjek koji dođe na konsultaciju, on sedi, e onda ona vidi te, dođu mrtvi, ona ih u stvari prizove i onda razgovara sa njima. Moram da vas pitam, da li ste možda učestvovali u nekim seansama prizivanja duhova? Pa da vam kažem, jesam, ali nisam u tom smislu kao Femka, ne, nije to tako. Bila je neka viđa i nešto, ali nisam. Ne preporučujete. Ne. Nije to baš naivno. Ne? Pa znate treba zašto... Treba voditi račun. Nije naivno, evo iz kog razloga. Vi imate u stvari vibraciju svog nervnog sistema. I sad zavisite kada drugi entitet sa svojom vibracijom, to je, ako postoji to što, a verujte mi da postoji, e, onda je to strašno rastrojstvo. I da se vratimo na Teslu. Kruks, piše Tesli, veliko vam hvala za onu zavojnicu koju ste mi poslali, koja manira bolje, koje jako olakšava medijumima komunikaciju i posle nemaju te nervne posledice. Tesla je, da, on je to posle. Ima Kruksovo pismo, evo ima da. U muzeju, to gde se zahvaljuje. Kaže, ja sam, kako ste vi, kaže, to namutali? Ja sam, kaže, isto pokušao da napravim isto, kaže, ne radi mi kao to vaše. Potpuno ne. A to ništa, to je obična žica, ali sad ima tu nešto. Da, nevjerovatno. Tako da, pa da, jer u stvari pravi meni, oni danima posle toga drhte u mraku su i ne žive dugo. Ne žive dugo, jel? Obično ne žive dugo. A čekajte, aca student vam je bukvalno rekao tačno ime čoveka koji će vam pomoći. Da, da. I to aca, se desilo. Aca student je bio jedan od tih. S tim što aca student nije uvek bio u tom stanju.
Nekad je ovako, a često je zakaže gledanje, pa sad mora oni da, pa onda to malo ovako, i to ima veze što kaže, ali imao ta povremene ovaj seanse da je bio baš daca student, to je poslednji da ja znam. Promenilo se, znate, internet i uopšte ove elektromagnetske komunikacije u eteru su u stvari onemogućile tu vrstu komunikacije. Ljudi su stalno u nekim elektromagnetskim. Sad bi mogli da sečemo ovde smog elektromagnetski nožem, ovde sad. Vi ste prava osoba, moram, ja vas toliko zloupotrebljavam, ali moram, pošto ste raritet i zaista je ogroman plezir imati vas u emisiji. Šta mislite o Mandelinom efektu? O tome smo razgovarali pre emisije. Pa znate šta, svest u stvari može da menja prošlost. Prošlost je slika. Svest je stalno pozicionirana u sadašnjosti. I mi vrlo često preko zemljenog informatičkog polja brišemo individualne memorijske slike i zamenjujemo. To se dešava. Vi ne možete reći šta je tačno bilo u prošlosti. Imate više verzija prošlosti, a to je zato što prošlosti nema. Postoji samo sadašnji trenutak. Tako ko je rekao, Sveti Avgustin je rekao da postoji samo sadašnjost prošlog trenutka, sadašnjost sadašnjih trenutka i sadašnjost budućnosti, budućih trenutka. Ili budućih stvari, kako god. Budućih stvari. To mi se dopada jako, to nekako mogu da... To je njegovo delo Confessiones ili ti ispovesti, 12. poglavlje, tu on govori o vremenu, to je najbolje što je rečeno. Ikada o vremenu na taj način. I rekao i sledeću stvar, posle meni to poslužilo jako mnogo za fiziku, a to je da je vreme nezavisno od kretanja tela. Einstein bi rekao obrnuto, što se brže krećemo, utičemo na vreme, ako se brže krećemo. Znam da vam on nije mnogo simpatičan. A nije tačno. Nije ulazi u laboratoriju. Ne, on ima božanstvenih stvari. Evo da vam kažem šta je... Mileva stoji iza svega. Mileva je i matematički... Ne šalimo se. I matematički konstrukt, i društveno ga je promovisala, jer je radila za Nemačku vojno-obaveštajnu službu i preko Maxa Plancka ga promovisala. Mileva ga je kompletno opremila, čak i deco, sve. Sirot i Einstein. Einstein, pa kad je ostao bez Mileva, ni ništa više uradio. Oni su se razveli 1919. On je umro 1956. Umeđu vremenu ništa, samo držao govore. Kažu da je bio nikakav muž i otec, ali zato je to veliki, u svakom slučaju. Pa kako bih rekao, znate šta, ja sam prošao, baš sam vrlo pažljivo to proučavao, taj njihov odnos od 896. do 905. To je tih 9-10 godina. To je takva strast, ne, ja baš to, kasnije to je druga priča, ali drugo, on se, šta, on se od nje razveo, ženio se rođak, onda mu kuva supice, šta, mislim, nije to bilo da je on sad imao nekog drugo, nije, to je njegov život, ali on je nju obožavao i ona isto njega, međutim, to je negde puklo, a ja ću vam reći gde je puklo, puklo je, kad je krenuo njegov društveni uspeh sa teorijom relativnosti, jer u Annalen der Physik 905. Na članku koji su oni predali, na tom primerku je potpisan i Einstein i ona. Einstein je stalno u pismima govorio naš rad i tako dalje. Ona je povukla potpis. Ona je tako je. Znate, ja zaključujem sledeće, da je ona njemu rekla, napravili smo lažnu teoriju svoje redu, ali nemoj da se zanosiš, i ne, ona tu pukla star, ona nije pukla emotivno ljubavno, nego je pukla naučno-društveno. Da, zanimljiva teorija. Mislim, mogo bi da baš po pismima da vam pokaže kako je to. Dragi profesore, priči nikad kraj. Nikad, to je... Nikad kraj, sa vama pogotovo. Zaista, ogroman plezir i zaista sam onako... Pa vrlo je prijatno, potpuno srećno što ste došli u emisiju, stvarno. Hvala vama, i meni je bilo vrlo prijatno. Dali ste poseban pečat na inspiracijama, ovo su jedna vrlo posebna inspiracija za mene. Eto, moram da vam pokažem. Pa eto, trudimo se, u novoj civilizaciji svako večer će biti ovako. Mnogo vam hvala i želim vam puno uspeha sa Teslijanom i ošte šta god da radite, nastavite, gajite taj svoj radoznali duh, jer on je fantastičan. Pa da. Eto. Sad ću bit ću sve manje i manje. Kao dete. Nema veze, super i sve. Hvala. Hvala vama. Evo, ovo su bile još jedne inspiracije. Hvala vam što ste nas pratili do sledeće emisije. Prijetno. Super.